Ako se jedva kreće, moram na 14. ne jedem više ništa. Likuju da pjevaju u tome, razumiješ? Ko to radi? Pa, ko možda radi, razumiješ? Ko igra peva sad, ko je mogu ustane da igra i da peva, nomada. Ona igra peva, razumiješ? Ali nebitna je ona, kogod da peva i s njom i bez nje. Igrali su i pevali su. Oni se sad smeju, razumiješ? Oni se sad smeju, a najbitnije je ko će se na kraju smeje. E, pa to. Ja ću odavde izaći kao gospođa. E, pa, a ti da bilaš odavde kao gospođa, ne možeš da plačeš. Ne možeš da budeš potištena. Na sve komentarišeš ono realnije. Ja ne mogu Miljane, na nije mi do života kakvu komentarisam ničeo. Ne, govorim ti za dalju priču. Ma kakvu priču, nije mi do priče nikakve, hoću samo da odim kući, brate, kako me ne razume niko. Ne, ja tebe razumem, ali ne možeš sad da odeš kući. Izdikni se iznad ovoga, šta što da odeš kući pa uđeš ponovo? Tu nemoj da razmazuju što ti top tako stoji. Ko oni, kako se zovu? Indijanci. Indijans, kako tako, tako ti je, kako ti je. Pređi preko ovoga, gura i dalje. Evaš potrebe da sad nešto, ne znam ja šta ti kažem. Iskoliraj ovo i ne ulazi više ni u kakva stranja. Ja kad god te pitam, je možeš da mi ulaziš, ti kažeš mogu. Hajde mi, u vese. Ma ja mogu bre bez veze, nego sam se zaljubila jebot. Pa dobro. Pa ja sam 3 mjeseca ovdje bila bez veze. Sama sa sobom. Mala dečka napolju. Pa sad opet nađe nekog dečka napolju. Zamisli ga negde u imaginarnog nekog. Ma nije mi, zgadili su se. Još bolje onda, onda iskuliraj. Nek ti budu zgađeni još ovih 6 mjeseci, izdihni se iznad svega i furaj priču. Evo te mama gleda, plače da se hiraš. I sebe i drugi. Boli te kurac. Ješa je dobronamera. Kaže meni ša, brate, kaže me Aleks kurcu. Ja sve kad si prošao malo Petjevića mimo ovo ono, vidim da ti gledaš tamo. I sad neću tamo da te gnjavim, da se smaram. Jer vidim da sad tebi i dosadna kad ja tebe smaram, osnovno te pitam te ovo te ono. Ali neću da sad nije sad pila to da ja. Uzmi samo ovaj... Probaj da ne vide oni. Da se malo digneš. Jer ima ljudi koji te stvarno gotive i koji u kući ti govori, napolje, naravno da imaš ljudi, niko ne voli da te vidi. A prvenstveno jebo sve nas, zbog sebe same i zbog porodice, da ti niko ne gleda sjebao. Mislila sam da spava prije godine. Ustala. Ustala si. Kapiraš uspavljena? Ako ti šta treba tu sam te, ajde! Ne možda me zajebaj, hajde ćemo se. E, kaže samo Aniti da... da... sam izdvojila crnu haljinu koju ću da obučem kod mene u garderoberu, neću njenu, nego moju. Dobro.